Ćao, ja se zovem Jaroslava. Danas ja sam u vrtiću i ja sam u štali i to su kutije ja imam. Eto kutije. I imam ovde veverice, gledajte, to su sve veverice. I imam konja, kozu i ovo jagnjići. Evo su mali jagnjići, jako su slatki. I ovde konj i koza. I šta ću vam reći? Da jako volim vrtić. Obožavam vrtić. I šta ću vam reći? Da su jako mali jagnjići. I ja sam danas, oni su danas pili vode, pili mlijeko. I šta ću vam reći? Ćao! Jadići. Baš su slatki. Jako su slatki. Jako su slatki. A сколько им дано? Ja ne znam koliko ima dana. Сколько? Mnogo. Puno ja mislim. Crno jagnje je muško i staro je 10 dana, a što ima fleku belu na njušci je žensko i staro je 5 dana. Sisaju mleko na flašicu jer ih je mama odbila. Nije ona htjela da ih doji, pa ćemo ih mi othraniti. Žensko ćemo zadržati, muško ćemo vratiti na farmu. Ovaj Peto i Koka imaju tako ostri kljun. I mi imamo 2 kočke. Jedna kočka crna tamo dole. A druga kočka ovdje. Evo tamo. Evo tamo. Niđe. Tu koza jede. I šta ću reći? Ćao!